Minecraft je igrica gdje možete da igrate sa svojim prijateljima, gdje možete da gradite i da budete jako kreativni. Ali, kada igrate sami, da li nekada imate osjećaj da vas neko gleda? U ovom serijalu ćemo istraživati i testirati razne urbane legende i mitove koje se kriju u Minecraftu. Da li su ove urbane legende izmišljotina ili zaista istinite? To ćemo saznati u ovom serijalu. Evo nas na Minecraft Creepypasta Wiki, gdje možete da nađete sve jezive stvari o Minecraftu. I na stranici smo o Giant Alex. I na ovoj stranici piše: Giant Alex je stvorenje koje je visoko 12 blokova i ima normalan Alex skin, ali ekspresije lica su drugačije. Kao što možete da vidite, ovako izgleda, ima drugačije lice i krv je po njenom telu i vidite koliko je visoko i baš jezivo izgleda. Ako niste pogledali, napravio sam video o Giant Alex creepypasti. Znači, Giant Alex se pojavljuje kada stavite render distance na 0.2. U redu. Znači, Giant Alex ostavlja tragove stopala 3x2x2. Jel možemo to da vidimo? Da. Evo su. Znači, ako pronađemo ove tragove stopala, to znači da je Giant Alex u našem svetu. Tako da možda pronađemo to. I kako možemo da pronađemo ovu Giant Alex? Znači, treba nam ovaj seed. Ovo je seed sa kojim možemo da je pronađemo. Neće uvek raditi. Dobro. Treba nam Optifine verzija 1.12.2 i difficulty mora da bude peaceful. Znači, na mirno mora da bude. I mora distance, fog distance da bude 0.2. U redu. Jel imamo još neke slike? Da, evo su slike. Ovo je Giant Alex. Jel, evo još tu. Da, ovo su sve slike sa, iz onih creepypasti. Znači, ako ovo pronađemo, to znači da je Giant Alex u našem svetu. Tako da, idemo sada da napravimo takav svet sa tim seedom i da proverimo da li je ovaj mit ili urbana legenda zaista istinita. Evo nas konačno u Minecraftu i to u verziji 1.12.2. I sada ćemo da probamo taj seed za Giant Alex. Idemo create new world, nazvat ćemo ga Giant Alex. I survival, još opcija, i za seed ćemo da stavimo ovaj seed za koji su rekli da je od Giant Alex. Ja mogu ovdje da stavim na peaceful ili tek kad uđem, vjerovatno tek kad uđem. To je to, idemo napravi novi svet. Evo, stvorili smo se i kao što vidite, stvorili smo se na ovom ostrvu gdje, odakle moramo da odemo i trebamo ka onoj strani da odemo. Inače, probao sam ja ovo jednom na live streamu i nisam se pojavio na ovom seedu. Ne znam zašto se nisam tada pojavio, ali evo sada izgleda da hoće da radi ovaj seed. I kao što vidite, render distance mi je na 2, kao što su rekli, i zaboravio sam odmah da prebacim na peaceful. To je to. To je to, napravio sam sve kamene alate i brodić sa kojim moramo da odemo do one zemlje gdje može da se pronađe Giant Alex. Tamo bi trebalo da bude, ali ajde da pogledamo mi malo bolje ovo naše ostrvo, da vidimo da li se tu nešto krije. Nije ovdje, tamo je. To je to, ovo je to mjesto iz te creepypaste. Imamo čak ovdje jednu kokošku, ubit ćemo je zbog hrane. Još ima kokošaka, ja sam mislio da uopšte neće da bude mobova na ovom ostrvu. Tako da, to je to. Vreme je da odemo na to, na taj teren gdje je pronađena Giant Alex, tako da krećemo ovdje.
Evo ga, stigli smo do te zemlje gdje je pronađena Giant Alex. Mogu nekako da uzmem ovaj brod, evo ga. Ali, ovo, u stvari jeste, ja mislim da je ovo to. Ne znam zašto ovo neće da se učita, bi ostaje čudno zašto neće, ali nema veze. Uzet ćemo malo drveta ovog, jer će sigurno da mi treba drvo. Napravit ću i kuću, naravno. Prema onim slikama iz ove creepypaste, ona bi trebalo da bude u nekom... U močvari, ne u nekom, nego u močvari bi trebala da bude. Tako da, malo ću da istražim i da potražim tu močvaru. I da vidimo tamo da se nastavimo. Učinilo mi se da sam nešto čuo. Zatim sam pronašao jedan trag za koji nisam siguran da je od Giant Alex, ali ne mogu ni da tvrdim da nije. Pečurke rastu na drvetu, super. Uzet ću sve ove pečurke jer će da mi trebaju za supu, verovatno. Ja mogu odavde da dobijem neke pečurke, mogu. Dobro, mislim da je to. Pronašao sam i ovce, imam 4 vune, dobro, to je to, i pronašao sam ovo. Taj otisak? Izgleda je ovo kao neki otisak, ne znam da li je to neki teren samo takav, jer mi se čini da je ovo teren. Ili je stvarno otisak od Giant Alex? Nemam pojma, nisam siguran, ali... Ne znam zašto je ovo ovako iskopano. Kao da je neko postavio, vidite da nije trava tu, nego... Ovo. Možda... Ne znam. Idem ka dobrom pravcu, možda ćemo zapravo da... Pronađemo tu Giant Alex. Ovo nije močvara, ovo je običan bajon. Ali po creepypasti onaj koji je tražio... Zašto su ovako drveće? A nisu, čitala. Onaj koji je tražio je bio u ovakvom bajomu, valjda, ako se dobro sećam. Brown ovca, ovo je prvi put da je vidim. Ići ću samo pravo od onog otiska, ako je to uopšte otisak. Ali izgleda da je ovdje samo voda, tako da neću ovdje da idem. Ići ću ovdje pored obale, da vidim šta ima ovdje sa ove strane. Još jedna brown ovca. Nastavio sam sa istraživanjem, pa sam naišao na još jedan trag. Pogledajte i sami. Pomislio sam da je ovo netherite na sekundu, ali izgleda da nije, ovo je baš čudno. Evo ga još jedan otisak, ne znam da li je otisak ili... Možda je na ovom sidu tako se nešto pojavljuje, pa su zato ljudi mislili da postoji Giant Alex, verovatno, zato što na ovom sidu se tako nešto dešava. Verovatno je ovo neki tako čudan sid, evo ga, kol. Pošto na nekim sidovima se nešto ponavlja non stop, na primjer drvo, ovdje isto tako drvo je 3 bloka dalje, isto tako drvo je 3 bloka dalje. Tako da, možda je ovo samo, ne znam. Ali znam da sam na jednom live streamu koji sam pravio pokušao ovo i uopšte nisam dobio ostrvo na početku, tako da, ne znam. Ne znam šta još da mislim za ovu creepypastu. Ne znam da li je istinita ili ne. Nakon toga sam nastavio ponovo sa istraživanjem, ali odlučio sam da je ipak bolje da napravim jednu kuću. Mislim da ću ovdje i da napravim kuću. Ovdje je valjda ok mjesto. Eto, to je to, kuća je završena. Mala, ok je, nije loša kuća. Samo ću ovdje ovako da stavim, malo da bude lepše. Opa, ne to tu. To je to. Ja mislim da je sad ok kuća.
Celu noć sam je gradio i preko cele noći ništa nisam čuo ili video, ništa se čudno nije desilo. Tako da, malo ću da istražujem ovdje okolo pa ćemo da vidimo da li će nešto čudno da se desi ili možda čak da pronađemo Giant Alex. I u tom istraživanju apsolutno ništa nisam pronašao i sve više i više sam mislio da je ova creepypasta lažna. Apsolutno ništa nisam pronašao, jako sam tu malo istraživao, tu je malo ostrvo i voda je svuda oko nas, tako da i ne mogu baš toliko da istražujem, jedino da idem sa brodićem negde. Ajde probat ću da idem ka ovom pravcu, samo da se ne izgubim, ovdje ću da idem, da vidimo šta ima ovako, samo pravo ću da idem. Evo stigli smo do ovdje, ću da ostavim brod do ovog mesta, ima puno snega, ali nema ničeg čudnog. Mislim da ovdje nema ničega u ovom. Eno ga drvo, jalka, ovo je baš lepo drvo, nikad u životu nisam vidio ovako lepo drvo u Minecraftu, baš kao izgleda kao jalka. Prvi put vidim ovo. Ali ovdje ja mislim da nema ništa, jer nikako da ne iđem na nešto i ne znam. Ili, evo ga otisak, ako je to uopšte otisak, možda je samo nešto. Ali, vidim zašto ljudi misle da ovdje postoji nešto, jer ovo ima non stop, ne baš non stop, ali veliki broj ovoga postoji u ovom svetu, tako da, evo ga još jedan, nisam ni primetio. Tako da verovatno su zbog toga napravili ovu creepypastu, ali Giant Alex, evo i ovdje nešto slično je tako kao otisak. Giant Alex, za sada, ona nam se uopšte nije prikazala, tako da, ne znam da li da verujem u ovu creepypastu, ali ajde, još malo ćemo da istražujemo, još malo ćemo da, možda će nešto se desi kad se vratim kući, tako da, ajde vidjet ćemo. Krenuo sam da kopam i upao direktno u lavu jer sam kopao samo na dole. I to je to. Vratio sam se nazad na ovom ostrvce tu. Ništa čudno nisam pronašao sem onih otisaka. I to je to što sam pronašao na ovom sidu. Nisam pronašao Giant Alex. Nisam siguran ni da je ona istina. Ne mogu ništa da tvrdim, nisam baš toliko istraživao. Nisam pazio, umro sam i vratio sam se nazad ovdje. Vi mi recite u komentarima da li ste vi igrali ovaj seed i da li ste pronašli nešto čudno. Ja jedino što sam pronašao su ti otisci stopala. Mada mislim da je to nešto do ovog seeda. Zato su ljudi napravili verovatno creepypastu o Giant Alex. Pišite mi u komentarima da li ste vi naišli na te otiske i da li ste vi naišli na Giant Alex i da li ste nekad uopšte probali da tražite Giant Alex. Hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Lajkujte za još ovakvih klipova, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!